Dobro je biti različit, jer da smo svi isti ne bi znali ko je ko. Ja se razlikujem pošto sam ja drugi najniži. I ja se razlikujem jer sam najvišlja u razredu. Znam da pričam kineski i engleski. Tako što sam jedina ovde u grupi od devojčica koja voli insekte. Ja imam jedino brata. Ja se razlikujem o koži. Ja sam živa u Kini do 7. godine. Ja znam nešto što moji drugari ne znaju izvode. Jedna je arapski. Ja sam u mom odeljenju najbrža devojčica. I zato što ja imam problem sa okom. Ja sam najuspešniji u fudbalu. Onda mi svi viču bravo, bravo. Jana Stanarević voli crno, a ja volim belo. Neki nose naočare, a ja ne nosim. Neko je brži, neko spori. Ja mislim da ja jedina u ovom odeljenju idem na mačavanje. Stojan ima belu masku, ja nemam belu masku. Kad si različit, to tebe čini jedinstvenim i samo ti si takav. Ja mislim da je dobro biti različit zato što neki ljudi rade neke stvari, a drugi ljudi rade neke drugačije stvari od tih ljudi. Mi smo različiti zato što neko bolje zna matematiku, neko ne i neko bolje zna pisana slova. Da smo isti bilo bi sve dosadno. Meni se to sviđa što smo različiti, sviđa mi se zato što neko nešto ne voli, neko voli. Ja volim kad sam različit. Bilo bi mi jako čudno. Imamo pravo da idemo u školu, da naučimo nešto novo. Više volim kad idemo svi zajedno. Zato što su svi tu i zabavno mi je. Oni se osjećaju ugroženo i njima je stalno dosadno. Pomažem Vuku recimo kada se negde malo izgubi i kada ne zna gde da recimo dođe u školu i onda ne zna šta da radi. U našem razredu ima jedan dečak, njemu treba pomoć zato što ne zna da priča i mora da nauči to od nas, pa učimo ga da govori. Nama je to lako zato što mi njemu pomažemo. Da, meni nekad treba pomoć. Pa nekad moram nekoga da pustim da povedi zato što ne mogu samo ja. Onda se ja osjećam kao najbolji igrač na svijetu, u stvari nisam.